Voditelja Jovana Memedovića svi dobro znamo i pratimo njegove misije, ali malo toga znamo o njegovom privatnom životu. Autor kultne misije i jedno od omiljenih TV lica Jovan Memedović je pre par godina okončao brak sa suprugom Mirjanom, sa kojim ima dvoje deca, ćerka Maša Memedović, koja važe za lepoticu, privukla je pažnju mnogih. Slavni novinar i voditelj oduvek je svoju intimu čuvao za sebe, u razvodu nije javno govorio i čuvao je svoju decu daleko od očiju javnosti. Lepa brineta sa neobičnim zelenim očima, neguje autentičan stil odevanja, voli jarke i vesele boje i uživa u pravljenju umetničkih fotografija.